Udri, ajde bre, ej! Opa! Dobro, dobro je! Odlično! Krenula je vojska! Ubijem ti život, vidi ovo! Ubijem ti život! Ma sad za badanje! Lagano su krenuli. Šta duva? Pusti me da snimam, kad završim ću ti ja objasnim neke stvari. Ja je bem mater. Ovom. Vi razliši se. Sad će vi brži i sporiji. Neće, neće se sastaviti. Vi, vi, vi. Да, я сейчас тебе там забыла.